Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip NZ. Danas, ljudi moji, otvaram svoj kafić u novoj igri, Kafe Simulator. Naravno, ne zaboravite da ostavite like, ne zaboravite da ostavite taj subscribe i naravno uključite zvonce kako biste znali kada izlazi sljedeći klip ili live-icen. Ja da ne dužim puno, idemo mi na video. Jevras familio u Kafe Owner Simulatoru i idemo na new game. Znači, igrica još nije izašla, poslali su mi developeri da probam igru da vam pokažem da vidimo kako izgleda. Tako da, ajmo da vidimo na što liči, znači otvorit ću svoj kafić, brapo. Ajde sada svi jedna tura za mene, pišite u komentarima koje piće hoćete. Moramo da nađemo neku lepu konobaricu, bre, ne jedna zezanja u Đurinom kafiću ima da bude havarija, bato. Aha, ovo je kao neka priča, ja gledam šta je ovo. Kaže, moj otac je bio u biznisu sa restoranima ceo svoj život. Svaki dan posle škole išao bi kod njega na posao i gledao bi ga kako radi taj biznis. Bio je jako striktan, ali je bio kao fair. Biznis je išao dobro. Moj otac je htio da otvori još jedan restoran u drugom gradu. Pola para koje su mu trebali da otvori je uspio da skupi, a pola je planirao da pozajmi od lokalne mafije. Jer je bio kao šef sa mafijom, sa šefom od mafije kao u koleđu, nemam pojma ni ja. I uzeo je te pare i otvorio je novi restoran. Ali nažalost, taj restoran nije bio profitabilan i pri kraju kao tog biznisa pokušao je da pronađe zašto nije bio profitabilan. Vremenom je njegovo zdravlje otišlo u aut i na kraju je završio u bolnici. Kada se vratio iz bolnice, dobio je sve račune koje mora da plati i naravno nije mogao sve to da plati. Nije spavao skoro nedelju dana i razmišljao o tome da ugasi svoj biznis i da se dodu penziju. Njegov otac je prodao biznis, isplatio je sve račune i znači otišao u penziju. To je bio moj 26. rođendan i dao mi je ček od 50.000 dolara. I rekao mi je, sad je tvoj san realan i jako sam srećan što sam dobio priliku da kao oživim familijarni biznis. I idemo da vidimo kakva je igrica. Znači, ponedeljak, kaže, više ljudi dolazi za vikend. Dobro, ajmo da vidimo kako izgleda igrica. Grafika je poprilično okej. Sasvim solidno. Idemo da kažemo šta nam kaže. If you need a portable, you can find tablet. Aha, okej, imamo ovaj tablet. Znači, Amazon, ne znam, ja, neke džidžabidže. Zanimljiva izgleda igrica, brapo. Ne mogu da pokupim nekako ove stvari. Remove the mouse, press F to rake. Aha, vidiš. Ja sad to sklanjam. Ili, nemam pojma. Aha, moramo oba odjednom. Ništa mi nije jasno. Dobro, idemo tamo gdje nam kaže igrica. Možda ne možemo to sada. Ali gledajte, ovo je kao naš kafić. Što je ovo mačka ovdje? Gdje si familio? Vid mačke. WTF, brate. Mačka, ladno. Okej, kada će nam da odemo vamo? Inače, sve u rasulu ovdje, mislim, kao i uvijek u svakoj ovoj igrici. Jaj, brate, me znaš da moram da idem okolo. Mogu nekako ovo da preskočim. Aha, ima ovdje izlaz. Brate, glup sam, nisam ni vidio izlaz. Idemo lagano, brapice. Šta je bre ovo? Da uključimo struju. Aha. Sad trebamo da uđemo unutra. Znači, ona bila isključena struja. A šta ono piše gore? Koliko imamo miša? Imamo 3 miša. 7.000 dolara imamo. Idi, brate, u klinac. Aha, sad sklanjamo ove džiđabiđe da možemo da prođemo. Opa, vidi ti što. Šta sad ovdje kaže? Aha, okej. Znači, ovo nam je inventory i imamo trenutno ovo. E sad, kako ćemo to da čistimo? Aha, znači, ove gluposti čistimo sa ovim, a ovo sa rukom, okej. Znači, trebamo sve ovo da očistimo unutra. Jel mogu ja nekako da uključim ovdje svjetlo, brate mili? Malo je, malo je mračno, burazeru. Aaaa, vidi. Da nam je pun, kao kontejner, onda zovemo da nam odnesu smeće, ne zve. Ljudi, pišite u komentarima da li želite ove igre još, brate, ovo je ekstra. Majke mi, mnogo mi sviđa igrica. Tools, jel tu? Mop for dirt, idemo, bato, ludilo. Bills, nemamo za sada bills. Kako bre da, nemam pojma. Nešto, 43. Što je ovo još jedna mačka? Gde ste mace? Ino, kako ono životinja tamo? Gle. Los, pa šta je ovo, hunter igram bre? Gle, alo, ne mogu da odem tamo. Ne, zašto ne mogu da odem? Brate, mi li on dobro izgleda, ej. Iga. Ono je neki diamond, ljubi vas, brat. To posto. Znači, moramo sve ovo da očistimo. Ovala, sporo čisti, brate, mili. Čuj, sporo, buraz. Znaš koliko bi ti trebalo vremena ovo da očistiš u real life-u.
Znači, saranio bi se burazeru. A šta vi mačke tu blejte, bre, a? The trash is full. Znači, trash je full. Moramo da platimo $50 da nam odnesu kao džubre. Pa jesam... Jesam odno, bre. On sad to mora da pokupi. A ko vozi? Niko ne vozi. A ljube vas, brat, mogli ste da metnete nekog unutra da vozi, bar. Ona, on sad tu blej. I ode, familija. A točkovi mu se ni ne pomeraju. Veliki pozdrav. Ajde, vidimo baš da li su napravili da se puni ovo unutra, kao. Znači, gledajte, igrica još nije izašla. Još je u early accessu. Tako da, mislim, ja sam dobio pristup igrici da istestiram da je snimim za vas. Udjesi, maco! Udjesi, maco! Tako da pišite mi dole u komentarima da li vam se sviđa igrica. Naravno, moći ćete da je kupite preko mog instant gaming linka. Evo, dobili smo i level up. I dobili smo pare. Idemo! Znači, sve ovo trebamo da očistimo. Šta je ovo? Walk-in fridge. Neze. Nice. Cool. Evo mišovi. Gde ste mišovi? Bejan sepe, sad ću vas uvatim, bre. Al ste fuj, bre. Bešte, bre. Znači, imamo i beskućnike, brate. What the fuck? Ne mogu ove mačke nekako da dovučem vamo. Ajde, došta vamo, bre. Mace, da pojete ove miševe. Moram, imam sepet. Mrš tamo, bre. Moram opet da odnesem djubre. Znači, šta je, bre, ovo, bre? Sve pare samo mi idu, bre. Ajde da očistimo malo ovo. Ali to ne mogu svojim. Ne. Treba mi nešto drugo. Treba mi ovo. Tako da malo očistimo ovo djubre. Dok ovaj odnese tamo ono drugo djubre. A zašto ovo mačke ne dolaze, bre? Ajmo i ovo ovdje da očistimo. A nema, brat. Evo, očistili su ono tamo. Ali kad se ja već uzeo ovo, daj da ovo sve počistimo. A ovdje će da nam bude verovatno parking. Moći ćemo da upgradeamo ili nešto, pretpostavljam. S ove strane nemamo ništa. Možemo ovamo gore da odemo možda. Ne možemo da odemo gore. Dobro, grafik je, mi se baš sviđa. Onako, realistično je dosta. Nije sad nešto ultra wow ovo ono, ali nije loša. A vidite sa strane kako dobijemo experience što god da radimo, to je fora. Ajde da očistimo i ovaj put ovdje, znači ono, brate, ovo nije kafe simulator, ovo je house flipper, borazeru. To je kafe flipper. I sada trebamo da sklonimo i ovo džubre ovdje. Ne znam da li ovo može da skloni, ne može. Inače, tu blej još jedna mačka. Ja ne znam šta je s tim mačkama. I zašto ne dolaze da roknu one mišove. Ovdje više nemamo džubreta, čini mi se. Tako da ajmo da uđemo unutra. Ju, kako me nerviraju ovi miševi, znači, bože. Ja mogu, kako mačke da ubacimo ovdje, brate mili? Evo, mislim da sam sve očistio. To je to. Ovdje imamo WC. Aha, ali to moramo da otključamo. Dobro. Purchase net. Aha. Znači, ovo moramo da kupimo protiv ovih, bre, pacova. Pacova, jedno djete poje pacov. Daćete, bejan sepet. Znaćete, uvatim. A smrade, jedan mali. Evo ga, očistio sam. Bejan sepet. Restore everything that is broken. To repair parts. Aha, sada popravljamo prozore i na to nam naravno idu pare. Okej, ovo su dosta, onako da kažemo, malo bezveze napravili. Trebali ste da naprave da možeš ono da naručiš pa ti dođe pa ti moraš da postaviš. Ali dobro, ajde, mislim, ne radi se igra o tome, nego ono. Brate, ja ništa živo ne vidim. Ja mogu ja kako da uspavam? Aha, okej. My restaurant, turn on the lights automatically. To, brate, da mogu išta da vidim, burazeru. Iako su nam, ono, svetla, ubi bože. Znači, odakle ovo svetlo dolazi? Aha, odande. Okej, spolja izgleda baš cool. Šta sad mi reče foundation blocks? To ovo kao? Brate, da li ćemo imati pare sve ovo da popravimo? Znači, sve ovo moramo, i to $15 nam ide za jedno ovo. A zar nisu rekli da smo dobili 50.000, brate? Pa ja, mi dobili samo 7.000, kako to? Znači, lago nas čale, brate. Mislim da sam ovo... Ne, ostalo nam je i ovdje. Opa, level 2, idemo! Svi like! Sad trebamo gore krov da popravimo. A kako krov da popravim, matere ti, kad ne mogu da se popnem gore? A možda mogu? Eve ga. Znači, ovako se penjemo, dobro. Opa, bato, s jednim udarcem popravio sam sve. Pa idi, brat, kako sam ja profesionalizam, je. Čekaj, gdje nam je sada ovo... Aha, ovo ovdje moramo da popravimo isto.
Jel treba ovo da se popravi ovdje? A, ne možemo ovo. To je kao gornji deo. Can't with reward. Aha, to je ono što sam malo pre našao. Kao nalazimo te limenke, verovatno kao ona limenka tamo. Daj da probam da ju uzmem. Kaže da ću dobijem pare, tako. A ne mogu da skočim po razeru. Moj, kako onda da uzmem to? Aha, možda skočim na ovo, pa na ovo, pa na ovo, pa na ovo. Sad ću dobijem pare. 108 dolara. Pa vidi, brat. Change the wall covering the wallpaper. Koji ćemo wallpaper da uzmemo, majke ti? Hoćemo da uzmemo neki ovako kao grad, neko ludilo, ovo ono. Ili nešto ono, klasikica neka. Tipa kafa. Ajde ova kafa. Aha. To kao, biramo ovo. Brate, ništa ne razumijem kako ja sada to da uzim. Ne znam, ljudi, nije mi jasno, znači kako, da li se to nešto zbagalo. Ali, ne znam kako da to napravim. Možda trebam to s polja, mislim, ne verujem, brate. Reklo je in kafe. A da probamo ovo mačko da stavimo, ne znam. A, možda ovdje. Ne, ovo je eksterijer. Ne kontam. One eternity later. Aha, moramo na Amazon ovaj da idemo. Aha, dobro, dobro, dobro. A ništa, ajmo da uzmemo ovu belu boju, šta ja znam. Okej, ova bela boja mi se ne sviđa. Ajde da probamo, znači, sa ovim kao ciglama. Ne, ovdje bi mogli nešto drugo. Ovdje bi mogli nešto drugo, tipa ovo. Obično. A verovatno kad budem imali više para moći ćemo da priuštimo nešto malo bolje. Vidi, opet ovi bre došli. Džubrazordi. Kad pre došli, a vi možda imaš i bubašarbe. Tako. Dođi vamo bre, mišovu i jebem sepet. A viš, iza njih dobijemo experience kao. Ludilo. Tako, stavit ćemo... Šta sad ovaj oće bre? Alo, familio? Ajde, beži bre, majmune. Beži, majmune! Traži mi pare, a lik ovaj... Čuti, bre! Traži mi lik pare, a hoće da ide da pije. Mnogo dobro izgleda ovo, e. Mnogo, mnogo bolje izgleda nego što je izgledalo. Okej, cool, cool, cool. Ajmo sad da stavimo ovo. Samo mi nikako nije jasno kako čekićem ovo postavljam, ali ajde dobro. Da vidimo sad šta još ima tih zezancija. Ovdje bismo isto mogli da stavimo ovu običnu belu. Nije mi jasno još kako onaj wallpaper stavljamo. To je to. Kako cool izgleda sad ovo. Very nice, very nice. Sada trebamo neke smoke detektore da ubacujemo neka ludila. Ne znam, ni ja, svašta nešto. Ali mislim da ćemo to da ostavimo za sljedeću epizodu. Vi mi obavezno dole u komentarima pišite da li vam se sviđa ova igrica i da li želite još Cafe Owner simulatora. Meni se iskreno baš sviđa. Tako da, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!